Dobar dan. Izvolite. Došla sam da vidim da li ste ikada preuzeli lice sa ovim matičnim brojem. Ko je vas pustio ovde? Ovde imaju pristup samo službene lice. Hajde, dajte. Šta je ovo? Pa ovo je zastarelo. Jeste vi već bili ovde? Molim vas da pogledate. Gospođo, ovo nije u mojoj nadležnosti. Idite gore u administraciju, podnesite zahtev. Ajde.